Nalazimo se na 24. Nišavskoj regati, dosta iskustva, mnogo godina i otprilike mi znamo sve elemente ove regate. Lepo je vreme danas, nema kiše, očekujem da temperatura još skoči i na opšte zadovoljstvo da se ljudi osjećaju prijatno u čamcima. Što se tiče posada, definitivno ovo vreme korone i loših vremenskih prilika prethodnih dana su malo smanjile broj učesnika, ali ima ih dovoljno, bit će to sjajan program, sjajna zabava. I ovde su idealni uslovi. Nišava u Gornjem toku tamo kod Ostrovice je jako dobar teren za rafting i može se organizovati i u budućnosti jako dobro takmičenje, bude bilo bolje. To su prijatelji, znači ranije početak takmičenja bio sa ekipom moga oca, nažalost zbog zdravstvene stanje više oni ne mogu da se takmiče, ali sad smo mi tu mlađi da preuzmemo tradiciju i da jednostavno opravdamo ime i sam činim se. Mi smo probali to do sada i kao ajde, preko vlasti, bili smo na raznim nekim aktivnostima ranije pod vlasti, tako da ovo je samo še. Pa može, možda bi neki pečur pustit, pa zapamtim drvo, jer na vrbama raste šumsko pivo, a ono baš ne bi bilo izdršno. I naravno, poznaješ šta ovdje ima kod direkta. Ajmo napred, napred, napred. Ajmo, ajmo. Jače, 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 jače. Ajmo, brzo. Ajmo. E, gotovo ne. Odmori. Otišli su tamo levo, desno u plitku. Mi idemo malo ovamo. No, to treba čuvati. Ne treba dozvoliti nikako. Nikakve cevi u rekama i to je, hvala Bogu, iza da iza nas. Svaki godine dolazim i sve gore i gore. Da su vati za te grane. Držite se. Pazi grane, držite. Držite, hvati se grane. Tako. Nije dobar uslov. Ja idem te biro. Kako je? Kako ti znači? Thanks. Jao, ajde. Dajte kanap. Kanap, kanap.